Mi smo sada imali sednicu vlade gde nas je, i o tome će biti izdato i zvanično saopštenje, gde nas je predsednik upoznao sa aktuelnom situacijom. Želim samo da još jednom naglasim da je Srbija čvrsto opredeljena za nastavak dijaloga i za dijalog kao jedini način za rešavanje svih otvorenih pitanja, uključujući i pitanje Kosova i Metohije, i da naravno o svemu tome treba voditi računa o svim aspektima i o našim nacionalnim i državnim interesima i takođe o budućnosti naše zemlje, odnosno kako da sa što više koristi, a sa što manje štete dođemo do kompromisnog rešenja ovog problema.